U protekla dva meseca mi smo se trudili da novinarski, ali i voditeljski deo posla vama izgleda lako i jednostavno. Ipak to je daleko od istine. Snimajući ovu emisiju mi smo se zabavljali, ali i grešili, pa predlažem da za sam kraj pogledate kratku retrospektivu najduhovitijih, najsmešnijih momenata. Znaš šta lič, kako mi je ova košulja, jel kana? A što ne zatvoriš? Sad ja sta. Što ne zatvoriš duha? Pa, pitao sam da ne bude. Ajde, čekaj, pravo. Ajde, pomerat ću se ja ovako. Malo je ovako. Okay, kad budem bila ka njemu, više ovako da ga gledam. Zbog toga što sam ćelava ovde, tako da će ovako malo. Eto, malo ću. Molim, ma nemoj da pričaš. Ne znam da li sam promašila padež možda neki. E, i vesele smo. Treba malo budi ozbiljnija. Ne, ja kao na terenu dva dana, ne, ono, ozbiljno, aj. Suti! Koje je vlada uvela, dodatnih mera, a nemoj da se nasmeješ, kad se nasmeješ, ***eš mi, ako sam pogrešio, idemo, show must go on, brate. Što imam blagi osmeh. Pa i ona se smeje sve vreme. Pa smeje se sve vreme, a kad pričam kako treba, vidim je perifernim vidom kako ovako. Ne, što ne gre, čuje me na bubicu. Da, to! Nemoj da se smeješ, jabote. Ja te obodim te, to znaš. Znam, a onda mi skreneš pažnju da. Mislim... Super se zove. Ajde, polako. Ne, više prekida. Kako da kažem, iz... Dobro, ja ću čitati pola ovoga, pošto se... Iz studija emisije Iz časa u čas. I dalje vas, Katarina Vuković i ja. Što, ali mogu to da kažem? Redovno i temeljno perite ruke trljanjem na k***em. Iz studija emisije Iz časa u čas. Možeš i da psuješ ako hoćeš se. Redovno i temeljno perite ruke trljanjem ruku na bazi... Sredstvima na bazi alkohola. Ne, ne, ali kaži mi se tako kaže. Iz studija emisije Iz časa u čas. Ili studija Slobodne televizije. Ne, ali da li Milica rekla, pitam te da li se tako kaže kad kažeš da si u studiju u televiziji Pink? Izvini, pitaš Zemunica da li se kaže nekako nešto. Ide sve vreme, tako? Redovno i temeljno perite ruke trljanjem ruku na bazi sredstava za... Trljanjem ruku sredstvima na... Malo pre sam i u najavi pomenula da ćemo govoriti u ovoj emisiji o tome o kojim... Tiše, tiše. Dobro bre, ajde bre, mislila sam da znaš šta te pitam. Redovno i temeljno perite ruke trljanjem ruku na... ***, ne mogu jednu rečenicu da izgovorim. Redovno i temeljno perite ruke trljanjem ruku na... Ma nema na! 1630 potvrđenih slučajeva. Trljanjem ruku sredstvima na bazi alkohola ili sapunom i vodom. Radnicima i roditeljima, kada će se otvoriti firme, krenuti na posao, a deca... A deca? Pa dobro, ajde, nemoj. Predsedniku od strane... materine. Treći avion Air Srbije sutra leti za Maltu kako bi naše državljane prevezao u Beograd. Kako bi naše građane koji tamo žive i rade vratio kući. Tako je. Dobroveče, gledate... Gde je puklo, otprilike? Ne, nije puklo, napravili su ponovo corrupted file, zato nije ni snimala. Uopšte ništa? Ne. Ko je napravio? Šta znači to, corrupted? Šta to smrdi nešto ovde? Jel hoćeš neki von? Ne, verovatno moje čarape. Realno. Sada sam u njima, brate. Kad će se obuje, brate. Da. Da. Da, da, mnogo smrdi, baš mi je luk. U***** Jel osjećaš ti smrad?
Da, znam samo šta je bilo. To je objavio danas ministar zdravlja Lošiši, prijatelju. Okay. Je li bilo okej? Okej, idemo dalje. Bravo. Sigurno. Tečno, kako ne bro, šta ti je. Sada se vraćamo na temu koja je prethodnih dana bila vrlo aktuelna kao i dan danas. Oj, oj, k***erem. No Gianni, no party. To je, tako je. No sada Gianni, dobilo u smisao. Tako pravda. Je bilo, ali bilo i no Gianni, no vani, ali izgleda da će Gianni ipak vani. Toka epidemija. Dobro, dobro, vidi, možeš ti i ovo sam budi brz. 1380 potvrđenih slučajeva COVID-19. Jo, Milice, molim te mi dodi moj telefon da vidim svoje oči. Katarina, dobroveče. Ćao. Ćao. Dobro, ajde, krenuli smo na vreme pa da. Ćao. Ćao, mačko. Vojo, nisam najavila Vojo. Uredbe. U ognju. Gde mi je... Evo ga. Koji su inače nedeljom, prethodnih nedelja i bili u prilici da napuste svoje domove. Bože gospode. Ajmo. Zato emisija iz časa u čas i sutra sa vama. Emisija i čaču, čaču, čuta sa vama u itove. Pače da padnji i pije to veće. Već. Jel možemo ovo opet? Već. Ćao, to. Gotovo!